buckaroos! Šta ti, dečko, radiš? Jebote sunce. I'm on fire! La, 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 la. Nemojte da bežite sa ovog kanala, pripremam jedan video o Šaroviću, njegovoj avanturi u Ćacilendu, kako ih je dobro sve. Ne treba verovati, vi ste mladi ljudi, ne treba u sve gluposti da verujete. Isprozivala. Biće o tome detaljno, za sad samo neki isečci, samo čisto da vidite da se radi na tome. Ne, ti me zanimaš. A Vučić? Ne, nije Vučić, ti me zanimaš. Ne. Na što onda misliš? Na vas. Na mene? Imam osjećaj da me neki ćaci prati, ne sam da se osvrnem. It's me, Mario! I šta reći, ima muškaraca kojima je očigledno Šarović u glavi, ne izlazi im iz glave, čak ga stokuju. Ja prvi put vidim takve muškarce koji stokuju Šarovića. Verovatno imaju neki problem sa svojom orijentacijom i identitetom. Moramo o tome da popričamo detaljno sljedeći put. Ali za sad samo da vidimo ove kako bih ih nazvao, pacijentkinje iz Ćacilenda. Da li možemo malo da razgovaramo sa vama? Pa ne. Želim da pričam sa tobom. Zašto? Zato što si izdajnik. Šta sam ja izdao? Ti si izdao svoje uverenja. Tako je, ono što tamo gdje smo tebe jahali, u udruženju Prestiž, tako je. Slušaj, Kosovo je Srbija, ti si peder, voliš našeg predsjednika, priznaj, voliš, zaljubljen si u predsjednika, a možda si zaljubljen i u mene. Ja znam da imaš i ženu i ovo i ono. Jebi ga, brate, to je sramota. To je sramota, bi. Niste mi prvo ni čestitali 8. mart, znači da ste lepo prišli kulturno, da ste mi se javili, da ste mi čestitali 8. mart. Gledajte, ljudi prilaze, doniraju ruže, pogledajte. Daj mi ružu, ali ovo ja ću ništa. vam objasniti kako ćete. Jebote, ako ti žena kaže da neće, znači skloni se. Da hoću da učim. Hoćete da učite, a šta učite vi? Studenti, da. Izvinite, smetate mi. Šta kažete? Izvinite, smetate mi. Pa ja pokušavam da vam pomognem. Ne pomažete mi. Ne pomažem, jel? Recite mi, odakle ste vi? Iz Beograda. Šta studirate? Alimentaciju. Pitajte nekog drugog. Ja sam žena, kako hoćete da me istučete. Nemojte, ako vam treba neko da vas istuče, tu je Sima Spasić, javite se njemu. Ne. Pošto je on osuđivani silovatelj. Evo, kratak komentar. Koliko ja vidim, ova bi nešto htjela više sa Šarovićem. Više od priče. Naravno, na ovom skupu u Ćacilendu je bilo i ljudi koji potpadaju pod kategoriju teoretičari zavera. Mislim, ima ih u celoj zemlji, tako da Ćacilend vam je ujedno presek države, presek državne ludnice, verovatno. Postoji matematička pravilnost kojom se nama Srbima istorijski događaji ponavljaju. Šta nas očekuje, recite mi? Od šta nas očekuje? Ja nisam vidovita, gospodine, ali bi bilo dobro... Ali kažete, postoji matematička pravilnost. Postoji, ali ne bi ja... Pazi ti taj pogled, je blago nama. Postoji, ali ne bi ja o tome. Aj ti deluješ pametno, dođite pitam nešto. Pripremam jedan poveći video o Šaroviću i Ćacilendu da vidite čisto kako analiziram te likove, te profile ljudi. Detaljno sam ih proučio, ja vas uveravam. Znači, to su ljudi koji zaslužuju da odu u neke anale, čisto eto da nam se ne ponavljaju jedne te iste stvari. Međutim, ja imam svojih problema. Hey, you son of a bitch! Slušaj, ovi koji imaju bradu sutra se obriju. Dobro jutro, radni narode. Teška nedelja iza nas. Svaki dan sam uređivao video. I onda mi se juče dogodilo da sam greškom prebacio komplet videe u kantu za smeće. I ja lepo kliknuo delete i izbriši zauvek. Znači, uništio sam nedelju dana mukotrpnog rada. Međutim,
Mislim, za sve ljude poput mene postoje, naravno, olakšavajuće okolnosti. Ja sam svaki taj video već pohranio na određeno mesto, na onaj opus klip, jer sam htio da izvučem titule. Tako da uništeno je nekih 5 do 10% prvobitnog videa, što je ono ništa. Obnovio sam na neki način te izgubljene delove, ali onaj srž, oni 90%, to je netaknuto, to je spašeno. Ja sam se odmah pretplatio na neki sajt koji nudi neki program za data recovery, ali taj program je obična deračina kože. Znači, platio sam neki 20-30 evra za da mogu da preuzmem aplikaciju i 30 dodatnih evra da mogu da recoverujem podatke. Znači, derute na svakom ćošku za svaku sitnu uslugu. A kakva je to usluga, bolje da vam ne kažem, razočarao sam se. Znači, od mene nemaju plus. Ali dobro, tu su možda neki limiti naše tehnologije, jer kad je nešto izbrisano, to je izbrisano. Ma ja to... Čuti, idiote! On priča. U stranko se usrao, pa zaboravio na prvo sveto pravilo, ne govorite u kostimu. Samo pričam, ajde pokažemo kako to izgleda. Da vidimo šta on može da iskopa. Mi ćemo tu da gledamo. Ajde čoveče, ajde. Opa, evo ga, radi. Znači da vidimo šta je uspio do ovoga da... Da, evo vidite kako to izgleda. Ništa posebno. Znači to je bio video, ali on nije uspio da spasi video. On je uspio samo da spasi jedan frame videa. I sačuvao ga je u obliku slike. Znači to je meni neupotrebljivo. Hvala Bogu, pa sam ja taj video pohranio na opus klip, tako da preživeo sam i ovaj Armagedon. Zajebaš sa policijom. Aleksandre. Nisi predsjednik Srbije, ti si najobičnije, koje si ovu Srbiju uništilo. Smradu jedan, smrdljivi. Proganjao si, terao si, radio si šta si hteo. I gde si nas doveo? Uništio si sve što miriše na Srbiju, na Moravu, na Šumadiju. Doveo si tvoje ljude za koje niko ne zna ko su, šta su. Nemojte tako, gospodine Iliću, nisam ni ja bolje. Vladimire, Vlado! Što radiš, što namjerno? Jesi ti bolesnik? Jesi ti bolestan? Što si bolesnik? Pa da, znači on bunca taj program zato što ne znam, to su neke ograničenja, a nije bilo ništa bolje ni, u stvari bilo je bolje. Kao što vidite, audio ne može da spasi, nema šanse, odnosno ima nekih slučajeva gde je uspeo da spasi audio, ali tako je iskasapljen da uopšte me ne zanima. Da, vidite, neke slike totalno ne može da spasi, jer takav je ograničenje. Mislim, ja mu kažem da on pogleda sve videe, on meni šalje slike, zato što ne znam, neke gluposti, neke šablone uspeo da spasi, a ono što je meni trebalo, to ne. Shake baby, a jeste, to mi treba, bez ovoga ne mogu. U Matrix, brate. Ma znao sam da živimo u Matrixu. Teško. Vidi ovog, je. Da, na primjer, evo, zanimljivo je da, recimo, ovu sliku, on je uspeo da povrati i dao joj je jedan totalno nelogičan naziv. Daily Telegraph. Postoje neki fajl, Daily Telegraph, znam, sećam se, pamtim mnoge fajlove, ali taj fajl je bio PDF. E sad, ovaj program uzima frame jednog videa i spašava ga pod imenom PDF fajla. Znači šta radi? On brlja, on bunca. Znači kad gledam ovo, mislim, više sam kako se kaže, razočaran, nego isprovociran. Ništa se nije promenilo. Ili se jako malo promenilo.
2017. godine ja sam bio u Franjevačkom samostanu u Subotici i bio sam gore u arhivu, bio i biblioteci, kako god zovemo te prostorije na spratu samostana, i tamo sam snimio neke stare dokumente iz 18. veka. I to je Guardian video na kameri, jer čovjek ima kamere. Besplatno su mu ugradili kamere. I on samo treba da plaća servisiranje kameri periodično. I on je to video i rekao je, video sam te na kameri, daj mi telefon da ti izbrišem te fajlove. I ja sam dao telefon i on je izbrisao te fajlove. Ja došao kući, zvao Velju, Veljo, imam jedan problem, treba da vratimo podatke. Šta si drogiraš, ajde ti to meni kaži lepo. I Velja je sve podatke uspeo da spasi. Dobro, neki su bili malo oštećeni, ali recimo 90% je spašeno i bilo upotrebljivo. Znači, kad je to saznao Guardian, rekao sam mu ja to, on je pošizio. Pa nisam ti ja kriv što si stalno padao na popravnom iz psihologije. Nisam. A ja ne znam šta se on šizi, ja sam njemu rekao, čoveče, pa nema tu pornografije. Tu su stari dokumenti iz 18. veka, latinski jezik. Ali on ne zna šta je latinski jezik, on misli da je tu pornografija, zato što on ima primitivno znanje. On je bio agronom i onda je postao, na brzu ruku je postao Franjevac. To samo može u Srbiji. I džabe ja njega ubeđujem, ali gospodine, evo ja ću vam prevesti bez Google Translate. U ono vreme nije ni bio ni chat GPT. Ja sam učio latinski, ja znam latinski. Ne, on tebi daje do znanja, ti si nebitan. Idi pred skupštinu pa se žali. Ti, Nimčeviću, si nebitan, ti možeš da crkneš, nebitno je što ti znaš latinski. Neupotrebljiv si me. Sej, i da se nasadiš na glavu, ne možeš da napraviš poštenu pesmu. Ja treba, dakle, da u tom čovjeku vidim slugu Božjeg, jel tako? Ja u tom čovjeku vidim jednog manijaka. I svaki put kad ga spomenem, evo ja se možda žestim, ali ne žestim se zato što, on je meni nešto loše učinio, nego ne mogu da verujem da takvih ljudi ima i u crkvi. Znači imamo pedofile, a imamo i ove manijake. I taj čovjek koji je jedna velika neznalica, ne zna latinski, on je Franjevac, on kao treba da, bude predstavnik Franjevaca u Srbiji, on mene naziva lopovom. Čekajte, gospodine Ćaci. U zemlji gde se kralo i gde se krade i dalje, znači na masovno, dolaze mu SNS-ovci na ispoved, on mene naziva lopovom. On je rekao ladno, evo, ja se kajem što to nisam zabeležio. On je rekao neka SNS-ovci dođu, bit će Božji ljudi. Ja ću ih pričestiti, ja ću ih blagosiljati. Tako je rekao. Samo daj pare, samo daj. Ja sam razočaran. 2 stvari mogu da prežive radijaciju. Buba Švaba i Nimčo. Nimčo. Dobro, Indiana Jones. Uspeo sam proteklih nedelja da spasim jedan moj stari Gmail nalog koji je bio povezan, koji je povezan i sad sa mojim starim YouTube kanalom još iz 2016. godine, gde sam objavio samo jedan klip, ali interesantno da sam dobio za taj jedan klip, a u pitanju je isečak iz one serije Walking Dead. Dobio sam pretplatnike engleski i oni se lože na to. Ko bi rekao? Ja sam bio u tih godina, to su 2010. godine, sredina 2010. bio sam u tom fazonu Walking Dead. Još u studentskom domu sam gledao Walking Dead. I šta radi Nimčević kasno u noć, gleda tamo u TV sali Walking Dead. Ne znam koji je kanal bio, ali sam gledao, uživo sam. Give me a shot, then these two. Is someone there? Is someone there? Da, bukvalno svaka riba koju pišem, samo sinuje. Ako i to je. Ali ovaj video je u niskoj rezoluciji, a mi umemo i znamo za bolje.
Ajde, Nimčeviću, skini ga u većoj rezoluciji, ajde pokaži da to znaš. Come on. Please talk to me. Please say something. Just say something. To, odgovorila je. I sad za kraj da se prisjetimo Ćacipedije koja će slediti primjer Ćacilanda i koja će jednoga dana da postane pokojna. Evo po koja reč o njoj je. Tješkovica, imaš na lica, tješkovica, i laganica, tješkovica, i šmekerica. Whoa, Inagata DeVita, baby. База на связи. Подтверждаю, вам разрешен конь. Огонь! Вижу цель. We are prostitutes! I wanted to see exotic Vietnam, the jewel of Southeast Asia. I wanted to meet interesting and stimulating people of an ancient culture and kill them. I wanted to be the first kid on my block to get a confirmed kill. Baza na svezi, Nimčo na ekstaziji. Uništit ćemo vas. Uništit. Pošto si se bodeš, vidim ja.